Ja sam se pre par godina zainatio da sada u vreme interneta i svih tih Google-ova i svih tih stvari, da je nemoguće da više nešto ne možeš da nađeš. I onda sam krenuo da tražim taj scenario i uz neverovatnu pomoć Bojane Andrić smo uspeli da iskopamo taj scenario u odbačenim arhivima televizije Beograd. Znači, jedna ogromna soba, skoro kao ova sala, je bila pretvorena pre par godina u prosto skladište radnih knjižica, od starih scenarija, ugovora, fascikli, svega sa gomilom prašine. Mi smo tamo otišli i prekopavali i ja sam bukvalno kao, to prosto kad pričam, mi se čini kao da lažem, a stvarno mi se to desilo. U poslednjem ormanu, koji je bio prazan, sam se popeo na stolicu i zavukao ruku ovako gore u jednu gornju policu i napipao nešto i izvadio odatle i to je bio poslednji primerak na peliru tog scenarija. Kako je Bora slojevit pisac koji u svojim delima ima mnogo strasti, ima mnogo suza, znoja, krvi. Nekako, ovaj film je nekako i reditelj ovoga filma, Milutin, je pokušao to sve da stavi u jedan žanr. Tako da, na trenutke nam se čini kao da gledamo neki dobar stari western koji se dešava u Srbiji, gde su junaci ljudi koje mi znamo i likovi koje smo nekada čitali u našoj literaturi. I mislim da je to, da je taj sam ugao kako je reditelj filma Milutin Petrović pristupio toj čuvenoj temi nečiste krvi, je nešto što će biti za publiku koja zna opus Bore Stankovića potpuno jedno novo čitanje, a za ljude koji se nisu upoznali s tim, možda da ih na jedan, posebno za mlađu generaciju, zainteresuje za jedno vreme, za jednu priču koju nisu znali i da ih u krajnjoj liniji zainteresuje za tog velikog pisa koji se zove Bora Stanković.